Samo zato što sam Rom, morao sam bar 10 puta da budem bolji od ljudi koji me okružuju, kako bi uspeo u bilo čemu, kaže uspešni beogradski preduzetnik Miloš Paunković, koji je bio i rad da nam otkrije i tajne njegovog poslovnog uspeha. Upornost, rad, učenje kroz posao. Ja sam učio uporedo dok sam radio. Radio sam u društvenoj firmi jedno vreme, onda sam 86. godine kupio privatni autobus. Možda zamislite šta je to, 86. godine prvi privatni autobus u Jugoslaviji. Odnosno, bilo je po Sloveniji registrovano, ali ovde kod nas u Srbiji to nije moglo. Ja sam kupio autobus, registrovao ga u Sloveniji, gore u Domžale, Metlika, Novo mesto i krenuo da radim privatno. Tu je bilo spoticanja, poturanja, svega i svačega, ali sam ja bio uporan. Točkovi vozila, kamioni i autobusi su obeležili njegov život. Od malih nogu imao sam dar za vožnju i na neki poseban način sam voleo sve što se tiče saobraćaja, kaže on. Saobraćaj mi je bio u krvi, eto tako mogu da kažem. Kad sam došao u Beograd, ja sam završio saobraćajnu školu u Aranđelovcu, odatle sam inače, nisam mogao da radim posao u struci, bez obzira što moj otac je bio taj koji je bio i sve to, nije nikad hteo da traži neke veze, što je tad bilo normalno. Nego sam ja krenuo da radim u gradskom saobraćaju kao vozač autobusa. Tako sam počeo i shvatio sam tamo 90. godina je to bilo još masovnije. Kada su bile sankcije kod nas. Pa sam vozio ljude koji su putovali za Istanbul, trgovali. Tada je išlo, znate, sankcije su bile kod nas i nije bilo ničega, pa su sve dovozilo s one strane. Znači, i ja sam tako krenuo i to malo se posrećilo, a onda je došlo za 98. 99. godina kada se dešava to u gradu što se dešava sa gradskim prevozom. Tad sam ja krenuo sa tim turističkim autobusom da vozim, onda kasnije se kupio nekoliko gradskih autobusa i to se uvećavalo i tako. Bilo je malo više sreće, možda malo i pameti, ali i rada i upornosti najviše. Malo ko zna da je upravo Miloš idejni tvorac i inicijator da linija 47 zaživi i saobraća Beogradom. To je linija 47 koja je tada bila u posedu, da kažem, gradskog saobraćajnog preduzeća, ali nisu imali autobuse i onda sam ja formirao liniju 47K. Ta linija koja je išla nekada samo do Karađorđevog parka, ja sam je produžio da ide do Trga Republike. Pa onda linija 51 ima oznaku P, koja je išla samo do Gavrila Principa, nije Gavrila Principa, nego tu preko puta Beograđanke, u onoj ulici, kod crkve. Nije kod crkve, nebitno. Setiću se. A onda sam i ja produžio zbog potreba ljudi koji sa Belih voda i sa Banovog brda koji su tražili, produžio sam je do Bogoslovije. I ta linija je išla do Bogoslovije. I to je bio najbolji potez u tom delu poslova. Imam položene sve saobraćajne kategorije za upravljanje vozilima, ističe Paunković i napominje da mu je za uspeh u poslu pomogla sreća, a pomalo i snalažljivost. Imao sam urođen taj smisao za vožnju, na praktičnom delu nikada nisam pao. Nikada, za sve kategorije koje sam polagao, nikada nisam pao. Nikada se nisam stideo ili vređao zbog svog porekla, već naprotiv, znao sam čak i zvanične poslovne telefonske razgovore da započnem šalom na svoj račun. Ali sam ja svojom upornošću uspeo da napravim prednost od toga. Kad je neko zvao telefonom, dok nije bilo još mobilni telefon, ja sam se predstavljao ovde Miško Ciganin, seljak iz Resnika. Ja sam se tako predstavljao. Da dam do znanja da se ja uopšte ne stidim toga što sam taj koji jesam.
Jer tad još uvijek se govorilo cigani, a ne Romi, što je 71. godine još zvaničan naziv za Rome. Da su Romi, a ne cigani. Ali ja sam se tako predstavljao, tako da sam uspio da napravim prednost od toga što je bilo, recimo, nedostatak za neke. Svoje tri ćerke sam zajedno sa svojom suprugom izveo na pravi put, a to je moje najveće dostignuće u životu, naglašava on. Moja najmlađa ćerka, kakav mi je tekst poslala, meni su suze pošle. Jer je srećna što sam joj ja otac i što sam je učio najboljim vrednostima. To je poruka na telefonu, jer ona je u Berlinu, a ja sam bio kući ovde. To me toliko ganulo da su mi suze pošle. Tad sam shvatio šta sam je u stvari uradio te dece. Čarobna formula za razbijanje predrasuda o Romima je obrazovanje, društveni angažman i intenzivni rad na kreiranju bolje slike o svojim sunarodnicima, zaključuje Miloš.